Ništa to ne radi. Kad ja to pomislim da nema, nema tu problema. Nema problema kad si jedem njima, nema tu. Tu je problema. Nije to bavim. Upisu se majmi. Ne može to pobjel. U kastu. Hoće ja spavat. Nisam pobjel saspaja. Nećeš ti kad jedem ono. Nećeš. Nije to pobjel. Ništa ne možeš. Ništa neć. Neće. To pobjel. Ja sam naš tu. Nekadam ja tu. Aj, uska me. Ništa to pobjel. To je nekulno. Nekulturno, ja. Ja nekulturno. Kad jeste nećeš, nemojte se ja svađam. Ja ću se kajam. Nećeš! Nećeš to pobe. To je nekulturno. Nekulturno. Da. Nije to pobe. Nije to nekulturno. Nije to. Se dosadjati. Ja. Nije to je popi. Ništa ne može da radiš. Ubit će te dana da radiš tu. Nije to popi. Kad ja to namislim da nije to. Nije to pobjed. Da mi ona je piti. Evo ga, da svijesni. Nije to nekito. U hastu visjeti. Aj spavat. Ti spavat. U hastu visjeti, hoće ja spavat. Pa haj spavat, lezi. Ja stigni, neće ja spavat. Ja hoću te uskat. Uskat? Ja. Ma nemoj. Ma nemoj ti bokat. Nemoj ti pokat. Nemoj ti mene sajbavat. Jesi moja glumca? Ti si moja glumca. A ti si moja glumca. Nemoj mene sajkavat. Sajkavat? Ja. Ja. Nije to, kad jesi, nemoj da stavim ruku pa da imašim, pa da bu istućen pokućiti. Nije to. Zaspavat, beba, hajde ti spavat. Nije ti nemaju ovdje. Bye-bye, my mood.
Ne možda po puti se neki on spava. Ne možda po puti. Mamu, sad ujagaju jaja. Zbjela sad spaja. Pa što ti onda ne spavaš? Spava. Pa haj spavaš. Kad ti nije sta mojen, nešta bi si saj bavat. Hoću da neko ja spijam pitu neko. Da razvijaš pitu? Da. Komi? Tata. Oni će ja pitu. Hoće pa pjeli, može ti pitu pa pjeli. Evo. Evo, napiše rakije. Rakije? Ja. Što će mi rakije? Moja se napiše rakije. Ko pije rakije? Ti, bako. Ja? Ja. Otkud ti to da ja pijem rakije? Evo ti, hajde, čača. Čača ti pije rakije. Nije to, oči da pjavim pitu neku, zato je pića ja sam, ja te svačam s tobom. Gdje da te ja nastavim? Hi, ciao.